muzička obstrukcija. Ja sam vidio da ste vi ovaj malo mučili kandidate u prošlim emisijama, baš kao Željko tebe kamo dođe ugalj drva. Pa šta ću, znaš, uvijek ima neka hijerarhija, šta ću, dobro, šta da radim. Hoćemo da krenemo. Može. Ja ću biti Suzana Mančić večeras. Okay. Suzo, orosi se, molim te. Inače, Stanije i ja igramo u paru, tako da momci, što da vam kažem. Čekaj, koja ti je šifra? Našao sam, okej. Okay. Znaš. Vrh, nisam znao, ali sam hvala ti. Znam što ću da radim u pauzama. Ja. Stavi ovaj, slušalice. Ovako, ekipa koja izgubi vodi ovu ekipu na večer. Može. Dobro sam ovo složio. Ok. 3, 4, sad. Okay. Tanija. Glagol. Radijator. Glagol. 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 Kalemegdan. Kalemegdan. Bravo. Korektor. Korektor. Goran Sok. Korektor. Goran Sok. Korektor. Korner Sok. Korektor. Korner šta? Korektor. Korner gol. Korektor. Koliko? Korektor. Korektor. Korner. Korek. Korneri. Druga reč, imam pravo da zabranim reč. Goran Šok, taj jak. Amidžić. Amidžić. Ovo mi reč. Ortoped. Ortoped. Bravo. Se su leteli u niz. Kanonada. Kanonada. Glagolaca. Kanonada. Čokolada. Kanonada. Ka. Glagolaca. Ne znam, ne vidim. Pokušaj, kanonada. Čokolada, glagolada. Ne, valjda mi pravo da menjam. Glagolac. Kukuruz. Kukuruz. Ovo je... Hronika. Godina. Hronika. Hronika. Kotija. Hronika. Ne znam, da. Hronika. Godina. Hronika. Krokodil. Hronika. Bela reči, imam pravo. Bela reči, imam pravo. Prnjavor. Pica. Ovaj vaš, to je to. Prnjavor. Prnjavor. Zavoj. Ti zavoj. Prnjavor. Prnjavor! Prnjavor! Bravo! Da li realno sam ovo pogodila? Bravo! Ne pomera slušalice! Ne pomera slušalice! Ne pomera! Što se dere, ništa ne čuje! Treba da, nemoj sam pomera slušalice, da. Kikiriki! Kikiriki! Bravo! Bože, sad ćemo reći, vidi mi. Attachment. Šta? Attachment. Spice. Asaš. Ali kako je vremo reći? Stani. Attachment. Attachment. Aša pizza. Ništa. Ne. Attachment. Attachment. Ne vidim ni jedno slovo. Attachment. A sad špen. Još jedno imam pravo da promenim reči. Ajde, ma divna, sva super. Srebro. Slabost. Srebro. Srebro. Slabkost. Srebro. Slepo. Srebro. Slepko. Srebro. Slepko. Srebro. Sle. Sre. Srebro. Srebro. Ja mislim da je kraj. Predajem se. Gotovo, kraj. Pazi, toliko smo pogodili da ne možete da stignete za 100 života. Tako da može da bude i kraj. Sad ćemo to da prebrojimo. Svaka čast. Amidži.
E, momci, pogodile smo 8 reči. Ja mislim da je ovo apsolutni rekord emisije, tako da šanse su vam slabe, ali izvini, Bojan, ali ti si imala takav izraz lica kao da saopštavaš poslednju informaciju pred početak nuklearne. To je takav nivo ozbiljnosti. Ja nisam znao ti toliko možda raširiš ustati. Dve reči možeš odjednom da objašnjavaš. Slušaj, znaš kako ono, ili pobeđujemo ili se prekida zbog tuče. Tako da, izvoli, stavi slušalice. Asmire, stavi i... Puštamo. Čekaj. Je li krenulo? Krenulo. Ajde. Kalauz. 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 Bravo, care. To. Fanfare. Fanfare. Ofinger. Fanfare. Fanfare. Ja malo pljujem zbog proteze, izvinjam se. Fanfare. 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 Dalje, da. Dobro. Nemoj da trošimo mnogo, ajde. Harmonika. Harmonika. Pokušaj. Harmonika. Pokušaj. Neće da se blanje. Ne, ajde, ajde, bilo što. Harmonika. Harmonika. Raspušten. Harmonika. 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 Tako je. To. Bambi. Papir. Bambi. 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 Tako je. Pričaj, samo pričaj. Odžačar. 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 Tako je. Madagaskar. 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 Ma radi to. Raritet. U crkli da Bog da zaure. Raritet. Anestezija. Raritet. Raritet. Ti ti govori. A ti pokušavaj, ajde. Raritet. Raritet. Karenina. Raritet. Raritet. Ne znam. Dobro. Bože. Ovo će biti zanimljivo. To nije fair. Ajde. Kupac. Kupus. Kupac. Kupac. Ubrus. Kupac. Kupac. Kompas. Kupac. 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 Upis. Kupac. Kupac. Upasan. Tatu. Kupac. Pa kak? Kupac. Pa rekao sam kompas, nije. Otključati. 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 Ostružnica, šta? Otključati. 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 Daj, drugo je. Klikeri. Klikeri. Kina. Klikeri. Higijena. Klikeri. Klikeri. Kakve reči izvlačim. Klikeri. Daj brzo još jedno, ajde. Daj drugo. Ajde brzo. Kalaštura. Karaula. Kalaštura. Karandula. Kalaštura. Kalaštura. Ne znam. Kalaštura. Nema veze. Ubedljiva pobjeda. Da, izgubili smo, ali smo bili blizu, brate. Više sreće u sledećem izvlačenju. 3-6. Imamo 6 pogođenih. Pa na šta nisi pogodio? Otključati kupac. Kupa, ja. Raritet, fanfare, kalaštura i otključati sam vika. Otključati. Nemam veze. Ništa, pošto smo izgubili, moramo da ih vodimo na večer. Hajde. Mi smo spremne. Katastrofa. Ako vam se svidio ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu i kliknite subscribe.